ličnost u svom ovom serijalu, neću reći da zauzima posebno mesto, ali možda drugačije mesto. Ne samo zbog njegove biografije privatne i ono što je on učinio na polju nauke, nego zato što je naš pristup obradi sadržaja zvanog Ljuba Stojanović bio vrlo specifičan. Ljuba Stojanović je bio političar, bio i filolog, izuzetno značajan i u onom društvenom, političkom smislu i onom naučnom, akademskom. U kom vremenu živio? To je naravno kraj 19. u početak 20. veka, ali šta Ljuba Stojanović nosi sa sobom? Kaže da je on bio jedan od najmoralnijih ljudi koji je kročio Srbijom. Verujem da ta konkurencija nije baš nešto naročito ni velika u poslednjih bar 50-ak ili 100 godina. Zato je on paradigmatičan i vrlo važan, pogotovo što se radi o političaru. Znaš, su političari naučili da zapravo politika vrlo nehumana nauka, iako bi trebalo da bude. I svi govore o tome da nema ko nema putera na glavi, a zapravo politika bi trebala da ide negde u svet onakva kakva bi trebalo da predstavlja nekih humane vrednosti i neke pozitivne ideje. U ovom slučaju Ljuba Stojanović je zaista bio dosledan svoje etičnosti, a način na koji smo mi to prikazali, zapravo hteli smo da citiramo današnje i svo vreme u Srbiji u poslednjih bar jedno 200-tinak godina, da pokažemo kako to zapravo funkcioniše kada je neko u društvu moralan. To je za neke od nas, bar za mene, znači normalno i potpuno opravdano i jasno i tako dakle, bi trebalo da bude. Jedna veoma poučna serija. Pa ako se tako može reći, da, ali mi smo recimo to radili u žanru skoro pa komedije, gotovo Nušićevski zaplet u pitanju, dosta glumaca, pa ćete vidjeti otprilike o čemu se tu radi. Mislim da je vrlo značajno pogledati zato što govori o prošlim i o sadašnjima, možda i u budućim. Skoro malo drugačiji žan, dakle, nego ono što smo navikli da gledamo u Zaboravljenim umovima. Malo. Na neki način. Ljubomir Stojanović ili ti Srđan Ivanović? Ne. Ne, Srđan Ivanović? Narator Milan Grol. Dobro. Ja sam zbog putera na glavi stavio kačke, tako da prozvosim Petra stvar, nema smisla. Duhovito napravljeno da bi se lakše nekako zapatilo u narodu. Nekako narod se vezuje za neke duhovite okolnosti, a ja bih skrenuo pažnju našim današnjim političarima, poslanicima, vidim da rade i subotom i nedeljom, mogli bi da naprave jednu pauzu od sat vremena i sutra u 21 čas pogledaju neškodi, a čim neškodi može da koristi, rekao Bilane Gutović, tako da poučno je, stvarno je, znači, Ljuba Stojanović jedan kolos i političke misli i moralnom smislu jedna veličina, prosto ako zaboravljamo takve ljude, nacija koja takve sinove svoje baca u zapećak, može da bude i sama zaboravljena, tako da... Ali, mi smo, radni naslov je Zaboravljeni i glumovi. Tako da se Petar setio i Zaboravljeni glumaca nekih, velika ekipa glumaca, tako da, eto, dve muve smo ubili jednim udarcem, pa nije zgoreg pomenuti i ekipu koja igra. Upravo sam to htela da ga pitam, jedna sjajna ekipa glumaca. Mene da pitaš, ja? Tebe, naravno. Mi ćemo se dopunjavati, tako da što se dogovorili. Pa se kaže jedno ime, drugo ime. Da, da. Ili po dva. Andriše Petkovski. Dakle, Ljubo Stojanović je igra Ljuba Bandović. To smo zbog imena birali, inače. Yes. Andriše Petkovski, Nebojša Dugalić, sad ti, kako smo se dogovorili. Branka Pujić, Iva Štrljić, Biljana Lukić, Damjan Kecojević. I mnogi drugi, obično da se napiše, tako da zaista jedna velika ekipa, vidjet ćemo ih i u narednom serijalu, Petar je takav prosto, kada glumce navuče na taj treći obrok, on ih i zadrži u tom ritmu, tako da. Zove nas i kasnije. Dobro, i svake epizode sve veći i sve bolji, sve veći i sve bolji ekipa glumaca. Jeste, a ono što ja prosto... Počeli su Petri da veruju sebi. Da, pa evo, meni sad neprijatno je biti nekako da pobegne. Nemoj već, ček samo da kažem još ovo, pa onda beži. Konačno, stvarno, RTS dobija jednu emisiju po uzoru na BBC, jer ova igrana dokumentarna struktura, da se ne postidi stvarno kuća, Petar je zreo sad da uradi, ja mu to proričem, i celog Nušića, da ekranizuje ponovo, jer poslednji je rađen pre 15 godina, i Petre...
Srđane, šta reći, ja očekujem Oskara. Da. Treće dete će se zvati Petar ako bude sin. Da. Eto, toliko podileženje. Kako je to lepo kada radite zajedno i kada se međusobno ovako hvalite? Dužan mi je neki novac i onda prosto bolje ovako da to prebijemo nego da se ganjamo preko sutra. Dobro, dakle, sutra uveče drugi kanal RTS-a 21 čas, nova epizoda, Čovek među ljudima. Tako je. Čovek među ljudima. Specifičan naslov, zamislite. Izuzetno, da. To mora da je zbog tog morala i zbog pravičnosti. Pa da, zato što je to očigledno danas rekost, mislim da to mnogi mogu da posvedoče, verovatno i ti. E, dobro, juče je počeo jazz festival. Opet gledaš u meni. Jedna izuzetna manifestacija o kojoj ćemo mi pričati. Pričali smo čitavog jutra, naravno i sada. Zašto spominjem ovo pred Petrom? Dakle, 24. Beogradski jazz festival, John Fali sa Big Bandom, jazz orkestrom RTS-a, kvintetom Christian Scott, obeležili su početak festivala, festival traje do 27. oktobra. E, sad hoću ti da kažeš jednu ekskluzivnu informaciju, da sinoć sa Kolarca, jeste. Sinoć, dakle, iz Doma sindikata. Doma sindikata. A sutra sa Kolarca. Mm-hmm. Taj program sa Kolarca će biti direktno emitovan na Meco kanalu, čuvanom muzičkom kanalu. Oni su tražili da imaju tu ekskluzivnu priliku da, pošto oni inače prate velike svetske festivale, ovog puta je došlo i do Beograda i evo mi ćemo imati taj, tu divnu saradnju sa Meco kanalom. Mi kao RTS znamo da Meco kanal ima pretplatnike prilike 60 miliona ljudi. Mislim da je to veoma značajno za nas. Otvaramo se u kulturnom smislu prema svetu.